Ali evo malo pre sad, evo da ispričam jedan slučaj što je bio u Sovjetskom savezu, vreme teških progona, neke 50-ih godina, posle starca, vreme Stalina i Hruščova. Pa je neko došao kod jednog starca u jedan manastir i rekao kako se na Leninovom trgu, na Crvenom trgu, gde je mauzolej Leninov, izgleda neka kanalizacija i tako preprala sve, to je strašno. A taj starac kaže kakav svetitelj, kakve mošti, takvi mir.